Kao što šaljete rakiju, poklanjate prijateljima, treba da poklanjate. Tako, ako imate prijatelje u inostranstvu, i Srbija je za nekog inostranstvo, Amerika je za nas inostranstvo, kad neko putuje negde, potražite, kažete, donesi mi stvarno da probam, šta se to pije u Francuskoj, šta se pije u Poljskoj, šta se pije u Rumuniji, nije važno, probajte to i onda ćete znati... Stičite iskustvo. Tako je.